odgovorni za tako nešto i tako. Evo, krećemo Vanja, dajem ti reč. Hvala, dobar dan svima, dobrodošli, ćao ljudi svi koji nas pratite live. Trenutno imamo izvinjam se, zbunila sam se odmah čim je krenuo live. Izvinite, znači dobrodošli i danas trenutno imamo sesiju u kojoj ćemo pričati o demokratiji i o medijima. Dakle, danas ćemo pričati zapravo o tome šta su slobodni mediji i zdrave demokratske institucije koje su ključne za funkcionisanje države i gde se tu zapravo nalazi naša zemlja i kakvo je stanje u njoj. Nama će se priključiti i sa nama će danas pričati Boban Stojanović, koji je profesor i politikolog sa Fakulteta političkih nauka i takođe Jelena Radovanović, koja je novinarka sa portala KRIK. Sad, samo da znate, svi vi što nas pratite live, još jednom dobrodošli. Kogod bude imao pitanja, dok traje priča i diskusije, imate chat, tu možete odmah postaviti pitanje na koje ćemo kasnije pri kraju ove sesije odgovarati. Samo molim bez prekidanja ako je moguće i to je to. Prvo, naravno, neću nešto previše da predstavljam naše goste, oni mogu se sami predstaviti ako to žele što da dodaju. Prvo ćemo pričati sa Bobanom. Dobrodošao Bobane, hvala što si izdvojio vreme za nas i prepuštam ti trenutno reč. Hvala Vanja, dobar dan svima i hvala i na ovom uvodu. Uz samo kratku ispravku, nisam profesor, samo doktorant na fakultetu, ali nije to toliko ni važno. Drago mi je što vas vidim, žao mi je što nije uživo i ima i poznatih lica, ćao Ilija. Žao mi je što nije uživo jer ne može ništa da se predstavi preko Zooma onako kako bi moglo uživo i onako kako bi u stvari trebalo. Ja sam sa Milanom dogovarao negde temu ili šta bismo mogli i o čemu bismo mogli uopšte da razgovaramo. Negde moj deo je priča o demokratiji i institucijama, Jelenin deo je o medijima i o tome kakva je situacija u Srbiji. Ja imam nekakvu kratku prezentaciju, to jest imam mnogo slajdova na njoj, ali suštinski veći deo njih se bavi u stvari nekakvim primerima zašto neke stvari u Srbiji ne funkcionišu. Da smo uživo, ja bih vas sada sve pitao da mi u jednoj reči kažete šta je demokratija i koliko u stvari uopšte ljudi često koriste tu reč, a uglavnom i pojma nemaju o čemu znači, ni kako se ono tumači danas, ni kako je političari vide, ni kako je akademska zajednica vidi, ni kako je birači vide, ni kako bilo koja društvena grupa i to je jedan od najvećih problema zato što se ljudi vekovima borili za nekakve demokratske odnose, a danas se često to i zanemaruje i u stvari podcenjuje se značaj demokratskih odnosa. Međutim, ajde ja ću krenem kroz prezentaciju, kroz nekoliko uvodnih stvari. Meni je jako važno samo da rešimo jednu veliku zabludu koja postoji u Srbiji, to kako ljudi koriste reč režim. Šta to u stvari znači, da li pretpostavlja nešto negativno ili pozitivno, ali jako mi je važno da to napravimo negde tu distinkciju, da vidimo šta su u stvari demokratski i šta su nedemokratski režimi, šta je u stvari demokratija i da probamo negde Srbiju da pozicioniramo u tom svetlu. Takođe svi pričaju poslednjih nekoliko meseci o nekakvom hibridnom režimu, a ja sam ubeđen da jedno 95% ljudi koji koriste taj termin pojma nemaju u stvari o čemu se radi. I ja sam je ovde nazvao Srbiju u stvari kao poludemokratija, jer je to nekako termin koji makar za mene najbolje oslikava trenutnu situaciju, iako su puna usta mnogih ljudi kako živimo u diktaturi, u jednom totalitarnom sistemu. Mislim da živimo u takvim sistemima, ja pretpostavljam da većina ljudi koja je na ovom Zoomu ne bi bila živa, ili ako bi bila živa, bila bi u nekim zatvorima, kao što se to dešavalo u takvim sistemima koji su diktature ili totalitarizam, ali doći ćemo i do toga i jako je važno pokazati u stvari zašto nismo to, ali još važnije i zašto nismo demokratija, ali to su teme za kasnije. Čućete ako sad upalite televiziju ili otvorite bilo koje novine,
vidjet ćete da se govori o nekakvom Vučićevom režimu ove vlasti, o tome kako je režim sve uništio. Do 2012. ste slušali o tome kako je Tadićev režim sve uništio, sve pokrao. Međutim, sam termin i sama reč režim ne znači ništa loše. Znači, kad kažete Vučićev režim ili Tadićev režim, to ne znači da je taj režim koruptivan, da je nedemokratski, da je ovakav ili onakav. Međutim, očigledno lepo zvuči i ljudi su se uhvatili na to. Teorijski, oblik režima u stvari označava nekakve formalne odnose političke moći, o tome gde se nalazi i gde se pozicionira politička moć i kako se oni koji imaju moć odnose prema onima koji moć nemaju, odnosno prema građanima, i suštinski je najvažnije razlikovati demokratski od nedemokratskog režima. U demokratskim, naravno, postoje nekakva pravila, forme, norme koje se poštuju. U nedemokratskim režimima oni se uglavnom u tom smislu ne poštuju. Sad postoji milion nekakvih razloga zašto je to tako, međutim ja apsolutno neću prolaziti kroz to. Hoću da se dotaknem ovih nedemokratskih režima kao što su autoritarizam, sultanizam, totalitarizam, diktatura, despotizam, tiranija, vojni režim, vojna hunta, različita niz drugih naziva koji se koriste. Uglavnom se oni razlikuju u tome koliko je režim represivan, kolika je mogućnost za nekakav politički pluralizam, ko je na njegovom čelu, da li je, na primjer, funkcija nasledna ili nije, koliko se zahteva od građana da budu mobilizatorski nastrojeni, odnosno da podržavaju određeni nedemokratski režim, da li postoji neka vrsta ideopoklonstva, da li postoje masovne manifestacije i slično. Međutim, ono što je najveći problem 2020. godine je što dobar deo sveta i dalje živi u nekom od ovakvih tipova režima. Naravno, najpoznatiji i najnesrećniji oblici nedemokratskih režima su svakako bili nacistička Nemačka, fašistička Italija, pa i totalitarna Rusija u vreme Staljina. U svakom slučaju, ovo je sve ono u čemu niko ne bi volao da živi. Naravno, danas možda jedan od najpoznatijih primjera, naravno, Severna Koreja kao jedna potpuno zatvorena država. Sad ono ključno pitanje, šta je demokratija? I da li, obično ja pitam ljude da mi ili u jednoj reči ili u rečenici, često se ljudi vraćaju na one osnovne definicije vladavina naroda, od naroda i za narod. Često govore o tome da, ne znam, u demokratijama se ne krade, često se govori o tome da postoje nekakva politička kultura, da su građani uključeni, raznorazne nekakve stvari, međutim često zaborave da demokratija jesu vrednosti, međutim demokratija pretpostavlja i nekakve procedure. I osnovna stvar demokratije i savremene demokratije, uslov bez kog nema nikakve priče, jeste da se u stvari na vlast dolazi putem slobodnih, opštih i fair izbora. I to je proceduralna strana demokratije. Znači, ne možete da pričate o nekakvim drugim vrednostima, o nečemu što se pretpostavlja u savremenom svetu, a da ne pričate o izborima kao suštinskom elementu svakog demokratskog političkog sistema. Međutim, naravno, izbori nisu dovoljni. Jer šta vam znači to što je neko izabran na potpuno slobodnim izborima, na primjer ne postoji podela vlasti, nezavisno sudstvo, sloboda medija, zaštita prava, ljudska prava, zaštita prava manjina i u stvari negde ta minimalna izborna demokratija se najbolje može opisati u stvari kroz ovu fotografiju. Jer ako je dovoljno samo da neko bude izabran na izborima i da ima većinu, to može da se završi tako što će manjini ukinuti sva svoja prava ili kao ovde na slici D2 Vuka jednostavno mogu da nadglasaju ovcu i da odluče da je pojedu za večeru. Naravno, ono o čemu bih ja voleo da govorim, odnosno u čemu bih voleo da živim, to je nešto se zove potpuna ili liberalna demokratija u kojoj osim tih slobodnih izbora postoje sve ove stvari koje su nabrojane na ovom slajdu, poštovanja prava manjine,
garantovanje osnovnih ljudskih prava i sloboda, jednakost pred zakonom, vladavina prava, nezavisno sudstvo, ograničenje i podela vlasti, tolerancija, sloboda medija, transparentnost i odgovornost u svakom delu kreiranja javnih politika i trošenja javnog novca i u stvari to je ono u čemu danas u stvari živi jedan deo da kažem najrazvijenijog sveta, međutim ovaj talas populizma u ovoj poslednjoj deceniji je udario i na čak najrazvijenije demokratije gde neke od ovih stvari apsolutno nisu bile upitne do tada. Između ove izborne demokratije i ove potpune liberalne demokratije postoji niz nekakvih međuprostora u kome se države nalazi, u kome u stvari počivaju politički sistemi. Ja ću samo navesti nekoliko termina za koje mislim da su jako važne. To je takozvana i liberalna ili manjkava demokratija Farida Zakarije, koji je skovao taj malo nesrećan termin koji se često u Srbiji zanemaruje i čak ga i akademska zajednica ne koristi previše upravo zbog ove konfuzije ili prevode kao manjkavu demokratiju. To su, na primjer, države u kojima postoje slobodni izbori, međutim sve ono što pretpostavlja liberalna demokratija ne funkcioniše. Nema, ne znam, na primjer, vladavine prava, potpune slobode medija, nema podele vlasti, nema ograničenja vlasti i slično. I negde, ako sada gledamo šta bi, na primer, još bile odlike tih manjkavih demokratija, to je onda izražena partokratija, slaba uloga parlamenta, odnosno nemoć parlamenta da na bilo koji način kontroliše izvršnu vlast, mala decentralizacija, odnosno pre svega centralizacija političke moći u izvršnoj vlasti, mala ili relativno neznačajna uloga civilnog društva, veliki uticaj i onoga što bi u Srbiji rekli tajkuna ili odnosno ekonomskih interesa, veliki uticaj političara na sudstvo i na sudske procese i možda i najvažnija stvar, ti nekakvi slabi kapaciteti za borbu protiv korupcije. Već kad obično na seminarima ili na predavanjima pričamo o ome, ljudi često kažu pa da, ovo tako liči na Srbiju i Srbija jeste ovo, ja onda uglavnom utičem na to da Srbija u jednom delu svog demokratskog razvoja u ovih 30 godina od obnove višepartizma jeste bila manjkava demokratija. Možda možemo i kasnije u debati da otvorimo pitanje o tome da li smo ikada bili liberalna demokratija, ja bih rekao da nismo, ali to su možda stvari za diskusiju. I onda dolazimo do ovih takozvanih mešovitih ili hibridnih režima, koji nisu ni oni nedemokratski, ali nisu ni demokratski, znači nisu čak ni ove manjkave i liberalne demokratije. Šta je poenta u njima? Da, oni nisu otvoreno nedemokratski, odnosno postoje izbori i formalno se kroz izbore dolazi na vlast, legitimitet se crpi ili pokušava da se opravda time što je neko izabran na izborima, ima ograničen mandat od 4-5 godina u zavisnosti kako se gleda. Međutim, ono što ovakvi politički režimi imaju, to su ozbiljne elemente autoritarnosti, odnosno da ti izbori koji postoje su sve samo nepošteni i pravni okviri koji postoje ne važe jednako za sve. Odnosno, u ovakvim političkim sistemima vi imate izbore, ali ono što nosioci vlasti rade u periodu od izbornog ciklusa do narednog je toliko nepošteno, nepravedno i zloupotrebljeno da opoziciji gotovo ne daje nikakve suštinske šanse da postoji mogućnost da se vlast promeni. I autori Levicki i Vej su negde posle pada Berlinskog zida u stvari za ova naša društva, ne samo jugoistočne Evrope, već i istočne, skovali ovaj jedan termin koji ja volim da koristim, a zove se takmičarski autoritarizam, koji upravo u dva termina označava suštinu ovakvih režima. Znači imate jednu vrstu autoritarnih odnosa, međutim imate i to nekako formalno takmičenje koje služi da napravi nekakvu vrstu fasadne demokratije. Sada ću postaviti u stvari 5 pitanja kroz koje ću pokušati da u stvari kasnije kroz primere
pokažem kako funkcioniše, odnosno kakav je oblik političkog režima Srbija. Danas, ili u prethodnih nekoliko godina, možemo da se pitamo kako funkcioniše podela vlasti, kako funkcionišu izborne institucije i da li su izbori pošteni, na kom nivou se ostvaruju, realizuju građanska i politička prava u Srbiji i kakva je situacija u medijima i pokušat ću to kroz uglavnom novinske naslove da predstavim. Srbija je postala zemlja koja gotovo da na svake 2 godine raspisuje izbore i imamo takozvane redovne vanredne izbore i potpuno je očekivano da svakog jutra kada otvorite novine i probudite, u stvari otvorite novine, možete da očekujete da će biti ponovo raspisani izbori. Mi živimo u zemlji u kojoj gotovo da postoji institut ili instrument obraćanja nacije od strane predsednika, premijera, prvog podpredsednika, potpuno je nebitno kada god on to poželi sa televizija sa nacionalnom frekvencijom. Vi imate praktično propagandna glasila i propagandne televizije sa ljudima koji su praktično propagandisti i koji potpuno iskrivljuju sve što se dešava u ovoj zemlji. Vi imate takozvane analitičare vlasti koji će apsolutno svaku situaciju koja postoji u zemlji da opravdaju i da kažu da je predsednik Vučić uradio apsolutno sve što treba. Vi ste imali situaciju gde ja, na primjer, ovo kad sam pokušao da objasnim prijatelju i kolegi iz Britanije, te prepiske su trajale po nekoliko sati. Vi imate situaciju da preduzeće Telekom Srbija kupuje privatnu kablovsku mrežu koja ima jako mali, kako se to nije rič, ali u stvari jako mali broj korisnika, otprilike za nekakvih 200-300 miliona, sada lupam cifre, nisu tačne, ali važna je poenta. Onda ta kablovski operater sa tim novcem kupuje televizije sa nacionalnom frekvencijom Prvu i O2. Naravno, nezaobilazan deo te priče je što je vlasnik Kopernikus kablovske televizije u stvari funkcioner Srpske napredne stranke i imate situaciju da praktično 2 televizije s nacionalnom frekvencijom su, to jest jedine preostale 2 koje nisu bile propagandne, pošto su Pink i Happy to već dugi niz godina, vi dolazite u situaciju da se i preostale 2 kupuju, ono što je najvažnije, novcem građana Srbije. Vi imate situaciju da televizija Pink gotovo, ne baš svakodnevno, ali redovno u stvari prenosi partijske skupove Srpske napredne stranke onda kada je to zabranjeno, odnosno van izbornog procesa. Vi imate tabloide koje se plašite da PowerPoint ne eksplodira kada okačite ove fotografije, odnosno da se samo ne ukine na vašem laptopu kada okačite nekakve ovakve fotografije. Dovoljno je da uđete na naslovne strane sutrašnjih novina ili današnjih novina, imate to na nekim portalima i da se zgrozite na koji način tabloidi komuniciraju. Ne samo što tako komuniciraju, već što i na javnim konkursima dobijaju novac od države, odnosno novac svih nas, tako da svi mi koji smo na ovom Zoomu u stvari finansiramo ovakvu komunikaciju. Republika Srbije je na 93. mestu u izveštaju Reportera bez granica u vezi sa slobodom medije. Verujem da će Jelena više o tome da priča. U poslednjih nekoliko godina mislim da smo pali za 24 mesta kada se sve sabere. U Srbiji je postalo gotovo normalno da ako ste mali istraživački novinar iz jedne gradske opštine u Beogradu koji pokušava da ukaže na nekakvu korupciju lokalnih moćnika, da vam zapale kuću i pokušaju da vas ubiju. Potpuno je redovno da, na primer, dobijete otkaz u nekoj višoj školi ili bilo koje u stvari školi ukoliko se usprotivite vlasti. Možete, na primjer, ako odete na proteste pre 2 godine, odnosno u poslednje 2 godine protiv aktuelne vlasti, da vam prete otkazom ukoliko radite sa državom. Izborni dan, ja ne znam da li ima potrebe da bilo šta o tome govorim i kako se i na koji način kupuju glasovi. Svi znate za čuvene crne džipove, bugarske vozove, kupovinu glasova za ulje i brašno, provere da li ste glasali ili niste glasali, korišćenje javnih informacija, odnosno
zaštićenih podataka kao što je birački spisak koji se osim izbornoj komisiji i biračkim odborima podeli i aktivistima vladajuće stranke, pa onda dobijete situaciju koja apsolutno oslikava kako funkcionišu izbori u Srbiji, kada je Savez vojvođanskih Mađara u Vranju dobio ogroman broj glasova, zato što je na republičkoj listi bio broj 4, a na lokalnoj listi je Srpska desnica bila broj 4, a onda su, nažalost, u naseljima u kojima su ljudi poprilično socijalno ugroženi, ti ljudi, što su zaokruživali broj 4 na lokalnim, onda su zaokruživali broj 4 na republičkim, pa je u stvari Savez vojvođanskih Mađara najviše glasova dobio u Vranju, u kome, mislim da je neko istraživao, apsolutno ne postoji niko ko se izjašnjava kao Mađar. Ove godine sam se ja bavio nečim što je proces kandidovanja na izborima, ne znam da li ste to negde uhvatili, međutim, mislim da sam ukazao na to da je 8 izbornih lista nezakonito prikupljalo potpisi i da su u stvari falsifikovani i zloupotrebljeni podaci građana. O tome kako funkcioniše podela vlasti ili negde funkcionisanje institucija, ja mislim da će se najbolje pokazati kroz narednih 10 slajdova. Ko je od 2012. do 2014. bio najmoćnija politička ličnost? Da li je to bio premijer Ivica Dačić? Nije. Da li je bio predsednik Republike Tomislav Nikolić? Nije. Da li je bio prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić? Jeste. Ko je od 14. do 17. bio najmoćnija ličnost? Da li je to predsednik Republike? Nije. Da li je prvi potpredsednik vlade u ovom periodu Ivica Dačić? Pa nije. Ili premijer, odnosno predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić? Jeste. Ko je od 2017. najmoćnija politička ličnost? Da li je to premijerka Ana Brnabić? Nije. Ili ipak predsednik? Jeste. Negde 2017. godine, zašto je premijer otišao na formalnu ili ceremonijalnu poziciju predsednika i šta je pogrešno u tome? Jednostavno, poprilično je jednostavan odgovor, a on se daje kroz pitanje gde je u stvari politička moć i koja je najvažnija funkcija u državi. Vidimo da jedna osoba je sve vreme najdominantnija osoba koja donosi sve odluke bez obzira na poziciju i nažalost politički sistem Srbije je ceo ustrojen tako da je najmoćnija funkcija u državi pozicija predsednika najmoćnije političke stranke. I tu leži politička moć. I ako se neko pita, i možemo da se vratimo i period pre 2012. godine i tada je predsednik Republike bio najmoćnija politička ličnost, ali ne zato što je predsednik Republike, nego zato što je bio predsednik Demokratske stranke. I ako se pitamo zašto je Tomislav Nikolić nestao iz političkog života i nakon samo jednog mandata otišao u političku penziju, on je učinio ono što ga je samo razvlastilo, a to je podneo ostavku na mesto predsednika Srpske napredne stranke. Tako da, moć u ovoj našoj Srbiji ne leži u formalnim centrima moći, nego u političkim strankama, zato što zbog svih onih elemenata, ne samo uticaja na vođenje politike, već i na ogromnu mašineriju partijskih predstavnika koji su u nekakvim klijentelističkim odnosima sa vama, što vam daje dodatnu moć i negde kontrolu, ne samo nad strankom, nego onda i nad svim. Srbija je, nažalost, i zemlja u kojoj se dešavaju politička ubistva. Srbija je zemlja u kojoj se dešava i političko nasilje i u kome praktično ne postoji bezbednost, odnosno ne postoji mogućnost da se vi kao opozicijni političar, na primjer, danas osjećate bezbedno. Ovaj napad na Borka Stefanovića 2018. ako se ne varam je samo jedan od tih primera. I onda ako pogledamo u stvari onih 5 pitanja sa starta ovog dela i ako pogledamo odgovore na njih, jednostavno redovni vanredni izbori, potpuna okupacija medija, izborni uslovi su takvi da je upitno da li postoji slobodno glasanje za veliki broj građana ove države, kakve u stvari imamo izborne kampanje i kakav nam je sam izborni dan, se možda najbolje vidi, na primjer, u Srpske desnice i Vranja. Imamo potpunu uzurpaciju političkih institucija i ozbiljno političko nasilje i ja ću u stvari negde i zaključiti sa tim
odnosno sa preporukom, ova knjiga Nebojše Vladisavljevića Usponi pad demokratije posle 5. oktobra u stvari govori o tome kako je Srbija iz onog Miloševićevog hibridnog režima, takmičarskog autoritarizma, u godinama posle 5. oktobra krenula jednim putem izborne demokratije i krenula negde ka toj konsolidaciji demokratije, kako je onda usledio pad i povratak u stvari na izbornu demokratiju i na kraju kako je u poslednjih 5-6 godina se vratila, odnosno restartovala na Miloševićevo doba i ovaj takmičarski autoritarizam. Takođe, tekst profesora Dušana Pavlovića koji je u stvari ukazivao na to kako odsustvo razvijenih demokratskih institucija utiče na standard građana, odnosno na ekonomiju, i da ne bude da sam ja sada nešto izmišljao ovde ili da su ocene ovakve ili onakve. Prema Freedom House-u Srbija je delimično slobodna zemlja, od prošle godine i zvanično stavljena u ovu kategoriju hibridnih režima. Ako pogledate ove ocene, politička prava su ocenjena sa 23, ocenom 23 od ukupno 40, odnosno toliko bodova, civilne slobode 43 od 60 i ukupna ocena 67 od 100, i ono što je najgore, gotovo ceo region stoji bolje od nas. Dovoljno, na primjer, da pogledate i ocene za Kosovo, koja, na primjer, u ovoj oblasti političkih prava stoji mnogo, mnogo bolje nego Srbija, i naravno niz drugih izveštaja govori o toj autokratizaciji Srbije, i prema VDM institutu smo jedna od 10 zemalja koja ima najveći slom demokratskih institucija, uz zemlje kao što su Mađarska, Turska, Poljska, Brazil, Indija i zemlje praktično trećeg sveta. I ovaj institut nas je, na primjer, stavio, koji je tvrdio za nas da smo 2009. bili liberalna demokratija, što je po meni upitno, nas je stavio u izbornu autokratiju 2019. godine, i gotovo u svim oblastima smo imali značajan pad. Mislim, vidite ovde da je Srbija, da je sve u odnosu od 2009. do 2019. značajno palo. I onda ima i ono pitanje gde su i šta rade i međunarodni akteri i opozicija, ali i mi građani. Jer i mi smo dozvolili da živimo u nečemu što nije demokratija i što nam ukida ozbiljan broj građanskih i političkih sloboda. I za kraj, moji kontakti, mislim da sam tačno 30 minuta pričao, i ovo mislim da je prvi put da sam ubo, tako da ostavit ću vas sada Jeleni, a onda se nadam dobroj diskusiji u poslednjih pola sata. I hvala na pažnji. Hvala, Bobane. Bio si tačan. Hvala ti puno na svemu tome. Dakle, samo da napomenu, izvini Jelena, znači ostavljamo pitanja na kraju, sad ćemo malo da pričamo sa tobom, tačnije ti sa nama, pa onda mi sa tobom, nakon čega ćemo da diskutujemo o svemu o čemu smo do sada slušali. Izvoli, Jelena. Hvala. Prvo, čao svima. Ja nemam prezentacija, je više ilustracija nekih stvari o kojima ću pričati, i baš mi je drago što je Boban bio pre, pa taman mogu lepo da se nadovežem na neke stvari. Ja sam Jelena Radivojević i novinarka sam portala KRIK. Evo sad je pune 4 godine, iako mi izgleda i duže i kraće. Ono što KRIK radi, istražujemo organizovani kriminal i korupciju, i to su teme na koje smo se koncentrisali, jer prvo su nepresušan izvor informacija i posla, a drugo negde su to zapravo i korupcija ulazi u baš svaku sferu života svih nas. Tako da ono što je negde naš cilj je da se izdvojimo i da kažem po tačnosti i po tome da je to provereno i zašto je to, da negde sve vrijeme ukazujemo zašto je to važno za sve nas koji živimo u Srbiji. Ono što je Boban rekao na početku je da ne živimo mi u autoritarnom režimu, jer apsolutno niko od nas ne bi bio tu, ali da li je ovo demokratija u onom obliku u kojem bi trebalo da bude, pa nije, i da li demokratija podrazumeva slobodu medija
iz nezavisnosti institucija, apsolutno. Mislim, sad meni je tu uvek zanimljivo šta znači uopšte sloboda medija za, da kažem, građane koji se ne bave medijima. Za men, mislim, to je ono, da smo uživo, sad bismo malo više ćaskali o tome, ali sada će ovo biti format, pa se slobodno nadovežite kasnije na ovo. Za mene slobodni medij znači da niko ne može da ti kaže šta ćeš ili nećeš napisati, objaviti, istraživati, shvatiti da ima ili nema priče. Nezavisnost se stiče na baš mnogo načina, ali ono što je najvažnije je ta finansijska nezavisnost koju je i najteže postići i otuda toliko ucenjenih, da kažem, glava u medijima. KRIK se finansira iz projektnog finansiranja, s tim što težimo tome da se mnogo više uvećaju donacije građana kojima bismo stekli potpunu nezavisnost od apsolutno bilo koga i mogli da odgovorimo svaki put da nas plaćaju građani, jer onda ne postoji niko ko bi s tvojim interesima stajao iza tih istraživanja, što neki pokušavaju da predstave kao da je tako. Ono što meni najviše smeta je kada se nezavisni mediji povezuju sa opozicijom, sa onime što nije vlast i kada se smatra da mediji bi trebalo da rade u korist, da kažem, opozicije, kako bi se sada promenila vlast. Mediji su tu da predstave kako jeste i da baš to, da u demokratiji u kojoj vi treba da glasate i izaberete nekoga, vi imate potpune informacije o svemu tome i da možete svojom glavom da donesete zaključke koji će onda biti samo vaši i to je onda za mene demokratija. Ono što osim korupcije i kriminala su teme kojima se bavimo su i, da kažem, lažne vesti, manipulacije, narativi koji idu kroz medije i samo finansiranje medija koje je i Boban pominjao, a koje im vodi ponovo do zavisnosti ili nezavisnosti od nekoga. I zato smo pokrenuli i raskrikavanje, ne znam koliko vas prati, gde od lažnih vesti do baš ozbiljnih narativa koji se godinama guraju kroz medije, pokušavajući da se stvori neka slika, što ratnohuškački, što svaki put, ne znam, da li smo gigant najbolji u Evropi, to su sve neke stvari koje se godinama s razlogom plasiraju u medije. Celu sad tu metodologiju kako se manipuliše činjenicama i to sve ima na raskrikavanju, da sad ne oduzimam previše vremena time, ali ćemo se vratiti na jedan projekat bazu podataka. Ako pratite KRIK, onda znate da mi baš mnogo volimo da pravimo baze podataka, što nije uvek boom u ovom trenutku, ali stvara zapisuje se i objedinjeno je na jednom mestu ko je, na primjer, dobio državni novac za finansiranje i ko su vlasnici tih medija i kako su umreženi i kako su oni zapravo ispunjavali te projekte, da li su to bile čiste formalnosti samo da bi se novac dobio ili ne. Ali proći ćemo kroz to malo kasnije. Ono što mene tu, da kažem, frustrira je kada ste vi kao mediji u jednom trenutku strani plaćenik, najveći državni neprijatelj, dok istražujemo, ne znam, imovinu Aleksandra Vučića, gde Informer, na primjer, citira sadržinu našeg razgovora iz kancelarije, to je bilo još 2015. Apsolutno od reči do reči razgovor koji se dogodio u kancelariji između dvoje kolega i niko drugi nije bio prisutan, napisan je u Informeru. Kada je urednik tužio Informer zbog nekih fotografija koje su objavljene na sudu, Dragan J. Vučićević je rekao da je informacije i slike dobio direktno iz BIA i da se njima obratimo za sve što nije okej. Tako da apsolutno ne postoji sloboda ni institucija ni medija. Očigledno iz BIA fotografije i informacije stižu u tabloide koji su onda ta udarna pesnica
bilo kog režima koji funkcioniše na tim osnovama. Zašto je to sve moguće? Zato što se, mislim, sistemski ne radi ni na medijskoj pismenosti, ni na tome da se ljudima objasni u moru informacija koje su sada svima dostupne na internetu, kako i izabrati, isfiltrirati, kako i zašto nekome verovati ili ne. Ono što tu jeste isto, to sam pominjala kao opozicioni mediji, često se dešava, CINS je imao i skoro i preko koju godinu, Centar za istraživačko novinarstvo Srbije, imali su priče koje dotiču ljude iz takozvane opozicije trenutne, gde se čak i novinarska struka, deo kolega se digao protiv njih, zato što eto oni sad se bave, ne znam, Đilasom ili nekim ljudima koji nisu na vlasti, iako su ljudi uočili neke sumnjive, nešto što može biti nepravilnost, samo zato što nije priča o, ne znam, Vučiću ili Nebojši Stefanoviću, oni su karakterisani kao da rade u korist Vučiću, što apsolutno ne bi smelo da se događa. To je i slučaj kada mi objavimo bazu imovine političara, Đilasov karton je nešto što koristi apsolutno cela Skupština kao dokaz koliko je on bogat, a kada isto to objavimo o bilo kome drugom iz vladajuće partije, onda smo mrzitelji Srbije i slično. Tako da to su neki pokazatelji koliko je sve konfuzno i koliko je teško običnom građaninu da se sad snađe u celom tom ludilu i kakofoniji informacija. Ono što takođe tu, da kažem, smeta je to što deo opozicije i deo političara želi da glumi novinare i da izlaze sa nekim informacijama u javnost zbog skupljanja političkih poena, a bez ikakvog interesa da se sa tim informacijama uradi nešto korisno. I za mene je jedan od najboljih primera Krušik, kada na toj priči se radilo jako dugo, deo je bio objavljen u BIRN-u, deo je i naša redakcija, a kasnije smo saznali još jedna redakcija radila na tome. To je jako veliki posao. Radilo se preko 1,5 dana na priči, samo da se pogledaju dokumenta, da se poveže, da se istraži i onda izađe neko sa jednim papirom koji snimi kamera i cela priča pada u vodu. Sve što ste vi istraživali i skupljali dokaze za sve to što biste rekli je palo u vodu time što je neko mahnuo papirom ispred kamere i vi možete posle da objavite i dokaze za to, nikoga jednostavno neće zanimati zato što je to prošlo. Tako da tu isto zna da bude problematično kada se, da kažem, političari bore sa novinarima oko informacija. Niti je naš posao da budemo ni tužioci, ni policija, ni sudije, niti je na kraju političarima posao da budu novinari. Sad, to sve govori o stanju, da kažem, demokratije i shvatanju važnosti medija u demokratskom društvu. I to kad kažem važnost medija, stvarno ne mislim na to da novinari treba da budu sad uzdignuti na neki pijedestal i da se neko tu ističe kao da je, ne znam, posebno važan zbog toga što radi, već baš koliko je važno verovati mediju koji pratite i koliko je važno da postoji neko ko će vas stvarno informisati tačno i provereno bez neke želje za manipulacijom informacija. Ono što, mislim, ta prezentacija koju sam šerovala, koju ću sada šerujem, nije ništa spektakularno, to su print screenovi neki, samo sekund. Ali je, pričat ću priču iza toga, pa mislim da će biti okej. Trebalo bi da sada vidite. Samo sekund. Ovo je situacija kroz koju sam htela da ilustrujem i koliko ne rade institucije i koliko... Ovo je bio 4. put da smo mi objavili fotografiju sina Aleksandra Vučića u društvu osobe iz kriminalnog miljea, koji je bio, Aca Rošavi, je bio jako blizak ubijenom Aleksandru Stankoviću, Saletu Mutavom. To je ekipa
koja je bila navodno navijačka grupa partizana, međutim imali su i presude i za drogu i za nasilje i nekako su činilo se da služe da obavljaju neke prljave poslove za državu. sad, koleginica je otišla, oni su sedeli na sred Cvetnog trga, gledao se derbi Partizan Zvezda, u pitanju je kafić na Cvetnom trgu, ona je kroz izlog fotografisala i nastavila da hoda dalje i onda su joj prišla dva čoveka koja su se legitimisala kao policajci, rekli joj da moraju da je vode u stanicu zato što ugrožava bezbednost predsjednikovog sina, ona se legitimisala kao novinarka i pitala da li može da obavesti svog urednika o tome da je vode u stanicu, što je negde normalna procedura. Oni su rekli da može, pa ne može, pa da sačeka. U tom trenutku se pojavljuju momci iz kafića, svi osim Danila Vučića. Ja bih samo da napomenem da mi te ljude sa kojima je on sedio pratimo, na primjer, poslednje 3 godine, idemo na svako njihovo suđenje. Ako ste ikada bili u sudu, sudnice su toliko male da ste vi jako blisko sa svim tim ljudima i oni nas znaju i jednostavno treba im sekund da prepoznaju ko smo. I taj Aca Rošav je prišao koleginici, oteli su joj telefon, on je njoj pričao kako mu ona stavlja metu na čelo, uništila mu je život i tako dalje, da bi se policajci u tom trenutku okrenuli i otišli i ostavili je sa grupom huligana koja, kažem, ona ih istražuje i mi zajedno sa njom poslednje 3 godine. Tako da ona se osetila jako nebezbedno, u jednom trenutku je počela da viče upomoć na sred ulice, nakon čega su joj vratili telefon. I Aca je rekao vratite joj, ali kao ovo ti je otprilike da je to njegova milost i da bude srećna što se to dogodilo. Sad zašto sve to? To je zato što da se ne objavljuju fotografije Danila Vučića u ekipi sa svim tim ljudima, ne bi se ni povele teme da li mi plaćamo kobre koje čuvaju sina predsjednika, da čuvaju i kriminalce koji imaju metu na čelu. Da li uopšte možemo da verujemo u rat protiv mafije ako sin predsjednika sedi sa nekim članovima tih grupa protiv kojih se navodno vodi rat. I da li je to onda rat samo protiv jedne strane, da li je država zauzela svoju stranu u ratu klanova. Ono što je usledilo nakon ovoga je da je koleginica podnela krivičnu prijavu protiv lica koja su je zaustavila i odbačena je krivična prijava pod izgovorom da ne postoji, nema ni snimaka koji bi to pokazali. Znate, kao Cvetni trg u Beogradu nema ni jednu nadzornu kameru, što smo naravno otišli fotografisali da ima minimum 3 kamere koje su morale da snime ceo događaj i tako dalje. Ništa od toga nije važno jer jednostavno niko neće pokrenuti postupak, a to se opet vraćamo da je to zato što tužilaštvo nije nezavisno kao što bi moralo da bude u demokratskim zemljama. I ovo nije prvi put, bojani su, nije prvi put da se, da kažem, preti, ali nijedna pretnja nije dovoljno strašna kao kada institucija zapravo ne odreaguje na nju. I ja svaki put kažem da je za mene najstrašnije to što apsolutno sam sigurna da me nijedna institucija ne bi zaštitila kada bi se nešto dogodilo. Mi imamo, nas je 15 u timu sa sve menadžmentom, dizajnerom i svima koji učestvujemo u radu krika i raskrikavanja, a od toga je 3 osobe imaju obijen stan. Prosto je neverovatno da je to statistika. Mislim, koliko ljudi znate da im je uopšte obijen stan, a ne u tako malom kolektivu. Ja se izvinjavam ako čujete neke čudne zvukove, to moj pas dok spava sanja, pa ima čudne snove, očigledno. Elem, ono što se trudimo da radimo je da se pomeraju granice oko toga ko se pita, šta se pita i da nekako objasnimo ljudima da nije dobra volja ako vam funkcioner odgovori na pitanje, nego da to mora da se dešava i da je to jednostavno nešto što se podrazumeva u svakoj, da kažem, malo civilizovanijoj zemlji, a ne da je to nečija dobra volja, bukvalno dobra volja da li će da vam odgovori ili ne.
I ono što je interesantno je, skoro smo počeli sa objavljivanjem ovoga što smo radili o sudstvu, gde smo pokazali da predsednik Višeg suda Stepanović je bio neko za koga se smatralo da je potpuno u rukama režima i da nikada neće govoriti sa nama. Međutim, izgleda da se neke stvari menjaju, pa je i on govorio o tome i sada vi imate naslov gde on kaže nemamo suđenja za visoku korupciju i sve se svaljuje na tužilaštvo koje jeste tu da pokreće postupke. I kada tužilaštvo ne pokreće ništa, a vidimo da ne pokreće, tu su jedino mediji koji su tu da podsjećaju non stop na takve stvari. Ono što je isto važno je da bezbednost novinara u Srbiji nije na nekom zavidnom nivou, nismo Meksiko još uvek, hvala Bogu, ali vi imate nerešena ubistva, mislim Ćuruvino, Dade Vujasinović i redom od 90-ih ne postoji politička volja da se pokaže da to ne može da se radi i ne postoji ni jedan rešeni napad na novinare. Imamo sada, Boban je pominjao paljenje kuće novinara iz Grocke, čoveku i njegovi ženi je izgorelo sve što su imali, da bi to neko okarakterisao kao izazivanje opšte opasnosti, ali ne i kao pokušaj ubistva. I vi u samom startu vidite koliko je nekome stalo ili ne do toga da osigura bezbednost i slobodu medija. Malo sam sada raširila, ali sve su to stvari koje utiču na to da neko bude slobodan medij i da uopšte može da radi svoj posao. Mi godinama padamo na svim mogućim listama koje mere slobodu govora, koje mere stanje demokratije u Srbiji, na listama koje pravi transparentnost o percepciji korupcije. Ljudi su sve svesniji da je u Srbiji baš mnogo korupcije, što možda jeste jedan od dobrih znakova. Ali ono što bi trebalo, slobodni mediji trebaju i najsavršenijoj demokratiji, jer to znači da neko ipak vrši kontrolu onoga što se dešava. Kada je demokratija ovakva kao kod nas, onda su još važniji ti neki, da kažem, watchdogs koji će da sve vreme prate situaciju i da znaju, da mogu da izveste građane o tome šta se dešava. Ono što tu jeste problem je što je retko koji mainstream medij prenosi istraživanja istraživačkih medija. Generalno, na primjer, situacija u Hrvatskoj je po tom pitanju mnogo bolja, jer kod njih kada je, ne znam tačno ni ko je bio prvi, objavio da Bandić i njegova supruga imaju neku seriju, da kažem, muljaža sa stanovima, to je objavilo 19 drugih medija u Hrvatskoj i nekako ima mnogo jači uticaj nego kada to objavi samo 1, 2, 3, 4 medija. Dotakao se Boban i ovih, da kažem, nameštanja na izborima i kupovine glasova, pa moja preporuka samo da pogledate CIN, to je Centar za istraživačko novinarstvo u Bosni, je odradio fantastičnu stvar pred ove izbore u Brčkom. Javio im se, ako ste pratili, lokalni izbori su bili u Bosni, ukratko postojao je kandidat koji je privukao pažnju javnosti prvo zato što je ranije osuđivan za prodaju marihuane. To je bilo pre, na primjer, 2 godine ili godinu dana, nisam sigurna. Međutim, on je izašao sa pričom da on jednostavno hoće da pokaže da svako može da se promeni i da niko nije savršen. Ono što je, kako je meni kasnije ostao upamćen, je kao neko ko je dobio ponudu da kupi glasove. Obećano mu je 200 glasova, što je na lokalnom nivou jedna fina brojka. Za ne znam tačno koju cifru, da ne lažem. On je, umesto da izađe u javnost i o tome
govori kako bi blatio svoje političke protivnike. On je pozvao novinare koji su znali kako treba da to tretiraju, ozvučili su ga, seli su za drugi sto sa kamerom, sada vam sve ne spojlujem, išli su do trenutka dok su mogli, a da bi kasnije to prebacili u ruke tužilaštva koje je na kraju uhapsilo ljude koji su sve to radili. Tako da to je negde savet kako bi trebalo da, za naše političare, kako bi trebalo da se ophode prema informacijama i da i oni moraju mnogo više da cene novinare koji profesionalno rade svoj posao, baš zato što nije isto kada se nešto uradi sa dokazima i kada se nečime samo maše ispred kamere. Ono što takođe oslikava koliko nema slobode medija su, mislim, vi ako otvorite bilo koji od ovih dnevnih tabloida, praktično su rečenice copy-pastovane. Malo možda izmenjene u stilu nekog drugog, u stilu tog medija, ali ti mediji služe samo da se bore protiv političkih neprijatelja, da tako kažem. I da apsolutno sve što baš ne može da kaže predsednik ili premijer, reći će Informer i Srpski telegraf, tu jasno će biti narodu pokazano šta se misli. I ono što tu jeste strašno je što se targetiraju zapravo novinari takvim stvarima, što se kada neko izađe i 500 puta za vas kaže da ste izdajnik, narkoman i ostalo, ljudi će jednostavno početi da gube veru u vaš kredibilitet i služi da se vi apsolutno diskreditujete kao neko ko je relevantan izvor informacija. I tu je ono što se dešavalo, to sam pominjala, taj Informer, ovo ćemo kasnije proći, ovo je jedna od prvih naslovnih strana, Stevan je urednik KRIK-a, i vi vidite da, dakle, ovo su njegove privatne fotografije koje su čak i bile okačane na Facebooku, zapravo uopšte nisu bile nešto skrivane, ali je on predstavljen kao, ovo je jedna od 5, celu tu nedelju Stevan je bio na naslovnoj strani Informera i to je bilo pre objavljivanja imovine tada premijera Vučića. Tako da, znači prvo što su pokazali da apsolutno znaju, jedna od naslovnih strana je bila mafija udara na porodicu Vučić, hoće da istražuju imovinu, bla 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 bla, gde oni apsolutno priznaju da znaju na čemu mi radimo i šta ćemo da objavimo za kao 3-5 dana ili meseci, bez ikakvog skrivanja. To je poslužilo da se Stevan diskredituje i da se priča unapred osakati, da tako kažem. Ono što jeste interesantno je da ako imate dovoljno strpljenja, Stevan je uspeo da pobedi na sudu. Ono što je ponovo deprimirajuće je da je kazna, i to je sudija napisala u presudi, da to čime se Stevan bavi u svom privatnom životu ne može nikako da diskredituje njegov rad, niti da je ovo kršenje privatnosti. To su dve stavke po kojima je Informer osuđen i to ja mislim na 70.000 dinara. Tako da to su toliko smešne brojke da se njima zapravo isplati da sve to rade, jer to je jednostavno njihov sistem. Ovo je još jedna takva situacija iz tog serijala, evo ga, mafija udara na porodicu Vučić. Ono što je interesantno, oni su uredno napisali broj presude po kojoj je navodno osuđen čovek koji stoji pored Stevana, pritom se vidi da je slika sa ulice, znači da je neko iz službe fotografisao. Ta presuda ne postoji po kojoj je čovek navodno osuđen, ne postoji apsolutno u sudu, niti je taj čovek imao bilo kakvo krivično delo iza sebe o kom su oni pisali. Tako da tu se ne libe baš da lažu, da izmisle apsolutno presudu i broj dokumenta i godinu u kojoj je doneta i krivično delo, čisto u svrhu svoje borbe. Ono što ovo stvara je da, mislim, vama bilo ko na ulici može da priđe i da vas napadne psihički ili fizički. Apsolutno, ljudi nisu svi spremni na to da budu konstantno pod lupom i ne treba da budu spremni da može da osvane njihov privatni život u tabloidima.
za mene, kažem, stvarno najstrašnije to nereagovanje svih institucija i što su tabloidi spremni da vam naprave pakao od života samo na nečiji mig ili puckanje prstima. Ono što je isto interesantno je kako neke stvari, kada ih mi plasiramo pre 2 godine, baš o istoj ekipi sa kojoj sedi Vučićev sin, taj Veljko Belivuk, poznatiji kao Velja Nevolja, mi smo iznali niz dokaza o svim kriminalnim delima tog čoveka, ali on je bio super dečko do pre neki dan kada sam videla da je politika. I to isto je važno napomenuti, da to nisu uvek samo tabloidi, tu su i politika i večernje novosti koje znaju da odigraju tu ulogu kada je potrebno politika. Sada izlazi sa tim da je Veljko Belivuk zapravo najveći kriminalac koji hoda ovom zemljom, otprilike. A do prekjuče je bio najfiniji dečko i bez ikakvog problema oni će promeniti svoj narativ i to plasirati kao sada jednu skroz legit informaciju. Vrste pritisaka na medije su različite. Ja mislim da su ovo sa tabloidima jedna od apsolutno vrsta pritiska. To što ste prilično sigurni da vam je telefon ozvučen, da neko gleda na kancelariju sve vreme, da vas možda prati kući ili tako nešto, da su 3 koleginice imaju obijen stan i sva 3 obijanja su prilično slična, manje više ni kod jedne nije uzeto sve što je moglo kod jedne nije uzeto ništa, kod druge je namerno ostavljen pun novčanik novca na krevetu koji je bio sakriven, znači koji je pronađen i nije odnet, koji lopov tačno ne bi odneo novac. Kod treće takođe nije odnet sav nakit, iako je pronađena kutija sa nakitom, tako da su to neke više ne možete ni da budete sigurni da li ima veze sa poslom ili ne, kada policija nije rešila apsolutno ni jedan takav slučaj. Međutim, vidovi pritisaka su i mnogo, ja uvek kažem da smo mi u privilegovanoj situaciji, prvo što smo u Beogradu, drugo što smo, da kažem, nezavisni u smislu nemamo ni oglašivače kojima mogu da nas ucene i čisti smo u svemu tome. Ali ono što se dešavalo, na primer, Južnim vestima, regionalni portal iz Niša, njima su više od 6 meseci sedele poreske inspekcije u kancelariji, što je okej, proveravajte svakog, ali 6 meseci poreska inspekcija koja živi u kancelariji je potpuna zloupotreba institucije koja ima toliko posla, mislim, koja bi trebalo da proverava toliko ljudi da su oni živeli praktično u Južnim vestima, nisu našli ni jedan prekršaj, ali su ih na kraju kaznili zato što urednik nije bio stalno zaposlen u mediju. Mislim, zbog toga ja mislim da može da se zatvori otprilike svaki medij u Srbiji, ali su tolike, njima to nije bio kraj, neki ljudi su dolazili, što su Južne vesti imaju oglasni prostor, izdaju i ljudi se reklamiraju kod njih, oni su išli od firme do firme, od osobe do osobe koja se reklamira i govorili im kako im to ne treba u životu, a onda kada to nije upalilo, išli su kod njihovih roditelja i govorili kako im deca se oglašavaju kod stranih plaćenika koja mrze Srbiju. Ne znam samo da li sam dovoljno objasnila koliko je to bolesno i koji je to vid pritiska kada vi ste nezavisan čovek, odrastao koji ima svoju firmu i reklamira se negde i neko ide kod vaših roditelja da vas odgovori od toga. Mislim da su to baš strašne stvari. Ono o čemu takođe treba da se govori je to ono što je Boban nazvao gde su i šta rade, a to je gde su i šta rade ti kontrolori iz Evropske unije, iz međunarodne zajednice. Ono što primećujemo je da svi izražavaju veliku zabrinutost za stanje medija u Srbiji i to je manje više to. Niko nije ovde, nije Vučić izgubio podršku međunarodne zajednice zbog stanja u medijima. Ono što se provlači kroz svaki izveštaj što Saveta Evrope, što drugih organizacija je da
opadaju medijske slobode, da ih nema, da se vrši koncentracija vlasništva u medijima, ali mislim sve dok podrška postoji nije ni njima problem da se tako ponašaju. Ono što, i polako ću i da završavam, mislim da sam pri kraju, je da mora da postoji solidarnost kako među kolegama u medijima, tako i građani moraju da budu svesni kako bi to sve izgledalo stvarno, da nema baš ni jednog slobodnog medija i koliko bi nam životi izgledali drugačije. Ja sam samo htela da prođemo kroz neke stvari zašto pravimo i ove baze, je zbog toga što su to nepresušni izvori informacija na kojima može svašta da se zaključi i vidi. Ova baza, Cacheformisanje, je baš ta samo sekund. Ako ne bude hteo, normalno ću ga ukucati. Sad mi recite, nek mi neko samo kaže, je se sada sve prenosi ili samo prezentacija? Prenosi se ceo ekran. Ok, hvala. Ovo su podaci za 2017. i 2019. Za 2017. i 2018. Za 2019. i 2020. mislim da Vesna unosi. Ovo su mediji koji su dobijali najviše para. Izvini, Lela, ja vidim samo prezentaciju. Ako si ušla u brauzer, ne vidim brauzer. Ok. To sam i mislila. Sekund, ovako ćemo. Screen. Sad bi trebalo da je ok. Sad se vidi. Da? Cool. Da, sad. Dakle, ono što je takođe primetno je da jedan isti medij, mislim evo Tanjug koji ne postoji, takođe dobija novac građana. Ovo su brojke koje smo mi uočili, ali to morate da budete svesni da to nije svaka vest u Informeru svakog dana, već ono što su bile najveće i najključniji narativi. I ti milioni se vrte u krug. Jedna ista kompanija će dobiti preko više firmi, Alo će nekada preko mnogo firmi dobiti novac, iako krše, sad malo zalazim u to, ali u sufinansiranju stoji da ne bi smelo oni koji krše kodeks koje kažnjava Savet za štampu, ne bi mogli da dobijaju novac, što se nažalost ne pokazuje kao bilo kakva praksa. Novac državni koji se raspoređuje i kojima mi plaćamo da oni doslovno lažu, i dalje nije smišljen neki dobar način kako da se to predupredi. Ovo je jedna od baza na koju sam posebno ponosna, a to je zato što po mom mišljenju je ovo ono što bi trebalo da bude dostupno negde bez novinarskog rada, da tako kažem, a to je šta poseduju ljudi koji odlučuju o našim životima. I tu je ono zašto nemate, pa ne znam, Đilasa, i to je i dalje redovna kritika KRIK-a, iako vi možete da vidite da apsolutno sve o Đilasu postoji i sve njegove nekretnine i bivše i sadašnje i firme, prekršaj, mislim ne postoji, važno je da ne postoji neko ko je sad zaštićen, bio on na vlasti ili u opoziciji. Ono što mislim možemo da se nadamo je da će ovo sve ići u pravcu toga da je potpuno normalno da se ovakve stvari rade i da novinari iz 4 redakcije u zemlji koji se bave ovime ne budu državni neprijatelji i ne budu targetirani, nego se negde shvati važnost toga. Sad ja ne znam.
Možemo, to je to. Ja sam manje više završila, sad nisam bila toliko koncizna, a izvinite, ali slobodno u pitanjima možemo se vratimo na sve. Super si bila, Jelena, hvala ti, stvarno jako je zanimljivo bilo sve što si pričala, makar meni, nadam se i drugima. I hvala još jednom i Bobanu za sve što ste nam rekli. Sada prelazimo na diskusiju, dakle, za one koje nas prate live preko Facebooka, ako imaju neka pitanja, slobodno mogu da napišu u komentarima, pa ćemo mi samo da prenesemo vama. I naravno, svi vi koji ste ovde sa nama u Zoomu, ako imate pitanja, možete da se javite lično da postavite ili možete da napišete u chatu, pa ću ja da pročitam kako redom postavljate. Eto, to je to. Tako da možemo polako da otvorimo diskusiju. Da li neko ima nešto odmah da pita? Ok, evo Milica se javlja prva. Milica, izvoli. Evo, ja imam jedno pitanje, pošto je, s obzirom da je tokom ove pandemije, baš fokus je bio na humanitarnim akcijama, znači skupljanje za decu i tako to. Sad, mislim, ja generalno sam iznela jednu moju zabrinutost. Prvenstveno, ja sam zaboravila da se vama zahvalim na dolasku, ja pratim vaš rad već godinama i stvarno KRIK je jedna od mojih, kako kažem, portala kojima se obraćam kad mi treba stvarno istina da znam šta se dešava, ali na primjer evo sad ja baš to sa fondacijama, ja sam se baš zapitala s obzirom da Aleksandar Šapić ulazi u vlast, mislim možda ovo sad pitanje nije na mestu i možda je malo škakljivo, ali da li postoji neki prostor za malverzaciju s obzirom da on vodi fondaciju Budi human, a ja već meni čim neko uđe u da kažem, čim uđe u to neki dogovor sa vlašću ili sa njima nekako, ja sam navikla na sve. Znači, ja sam od sadašnje vlasti, od bilo kakve, što kažu, navikla sam na sve. I prosto ne znam, ja sam pitala baš neke svoje prijateljice, nešto rekao, pa Bože, njima to nikad ne bi palo na pamet. Ja kažem, ne znam. Znači, ja sam stvarno na sve navikla. Tako da to je meni jedan od najvećih tih problema što, mislim, tamo jeste sve transparentno i sve se vidi, sve stoji, ali opet nisam ja ta koja postavlja brojeve poslatih SMS-ova, poslatih ovoga, poslatih ono, tako da ne znam da li možete uopšte vi da mi odgovorite na to pitanje ili nešto, to je mene nešto što sad baš onako brine, s obzirom da smo ovu 2020. poslali decu sa građanskim novcem, smo poslali na lečenje i ja ne znam da li je taj možda ne znam da li postoji neka osnova da se to možda sada nije tako, ali da li postoji mogućnost da se pojavi neki problem u budućnosti u vezi sa time, pošto sam ja baš onako, ne znam, nekako mi je to čak, mogla bih reći, očekivano da se desi, ne znam, eto, to tako ja gledam na stvari, eto. Sorry. Pa sad ne znam da li može i Boban kasnije da proba da odgovori. Ono što, mislim, da li mogu da se dese malverzacije, one su mogla da se dese i, mislim, i pre nego što je ušao u vlast. Tako da, što se toga tiče, mislim da li se otvara veća mogućnost zbog sprege, s obzirom da znamo da institucije nisu slobodne, pa da možda neće raditi provere. Meni lično je u celoj toj priči Šapićeve fondacije malo veći problem da li će on svoj politički uticaj graditi na fondaciji i da li će fondacija da ima dobro ili loše sada od toga što je on, ko jeste, sa kim će sarađivati i zašto će se fondacija koristiti, da li će biti, ali to je, mislim, mnogo kompleksnije pitanje od toga što bih mogla sad da odgovorim. Da li izražava zabrinutost to što znamo da institucije nisu slobodne i da to što kažeš navikla si na sve i potpuno očekivano da možda ih niko nikad ne proveri, mislim. Iako je Šapić, mislim, nije sad ni da je njemu nešto mnogo strano, su mu bile malverzacije ni pre, nego što je ušao u vlast, ima i nelegalne vikendice, ja mislim ujaka, ajde sada ne budem, nisam sigurna, na Savskom nasipu, koji je izgrađen tako da može
da našteti, ako treba da se radi odbrana od poplava, da smeta kao i vikendica Tomislava Nikolića, kao i sve drugo. Tako da to da li je on sada stekao veća leđa, ako mogu tako da razumem pitanje, pa sigurno mislim da jeste. A sad ja se stvarno nadam da neće zloupotrebiti. Ako na zloupotrebe novca, ne znam koliko bi se išlo da se sad tu krade od tog novca. Mislim da on sada ima pristup državnoj kasi, pa što ne bi krao iz nje. Mislim, ja to negde tako vidim, možda nije tačno. Hvala, Jelena. Da li Boban možda ima da doda nešto za ovo? Ne znam šta bih rekao, ali tad bismo prešli svaku igricu, da se desi da lečimo decu SMS porukama, pa da saznamo da je država ili neko iz države ukrao i taj novac. To bi stvarno onda bila... Ne mogu ni da zamislim to. A iskreno, šta god mislili i o Šapiću i o Sergeju, svakim čast što su uopšte napravili te fondacije i ostalo, i kao ostaću u svojim mislima da je to nešto humano i da to rade zato što kao žele, a ako stvarno zloupotrebe ili Šapić zloupotrebi i to i taj novac izvuče na neki način, onda da ne psujem sad, ali onda bismo stvarno morali svi da ga nađemo i svašta da mu kažemo. Ajde da se zaustavim tu. Hvala, Boban, slažem se sa tobom skroz. Ok, idemo na sledeće pitanje. Milan ima pitanje, izvolite. Hvala. Pa ništa, samo sam te da prokomentarišem i da se zahvalim i Jeleni i Bobanu na super prezentaciji. Ovo je super zanimljivo. Hvala vam što ste nam se pridružili. Sad imam pitanje za njih oboje. Sad ne znam kako ćemo ovo, da li da postavimo oba odjednom ili jedno po jedno. Ajde, možda bolje jedno po jedno. Prvo pitanje bi bilo za Bobana. Dakle, pričao si o tome kako vlast zloupotrebljava te svoje resurse tog mandata koje ima i kako zapravo izborni procesi zbog toga i zbog drugih stvari uopšte nisu fair suštinski. Sad, ono što me zanima, pomenuli smo i opoziciju, ali se nismo mnogo bavili tom temom. Ja mislim, često pratim tvoja gostovanja po raznim emisijama, naročito oko izbora kada se priča o tome i nekako uvek bih postavio to pitanje, nemam priliku, pa me zanima, evo možeš da mi kažeš svoj lični stav otprilike, kako se opozicija snalazi, na primjer, u tim uslovima u kojima operiše? Da li ona uspeva nekako da prevaziđe sada te uslove u kojima je i šta je možda to nešto što manjka našoj opoziciji? Pošto znam da je ona dosta često na udaru kritike, bez obzira koliko možda neka aktualna vlast ima neka ponašanja koja nisu u skladu. Svakako čini mi se kao da to ne pomaže opoziciji, kao da ih ljudi vrlo često više kude nego što se uzdaju u njih. Pa eto, moje pitanje nekako čisto da prokomentarišeš to, kako se opozicija snalazi u ovim okolnostima u kojima je i šta to njoj fali. Ne snalazi se nikako, što smo i videli i iz godine u godinu je sve gore i gore. Imala je opozicija jednu veliku priliku, a to su bili protesti 18. i 19. Ja sam makar očekivao da će tu nešto ozbiljnije da se desi. Pa mislim, videli smo sad i u Crnoj Gori kako je to išlo, iako su razlozi za proteste i sve potpuno drugačiji, ali tamo deluje da je ta energija sa ulica dobila svoj institucionalni prikaz. Sad, šta nedostaje opoziciji? Sve, ali ajde probam da specifikujem sve. Da, nedostaje im pod jedan novac, mada mislim da to nije toliki problem. Mislim da je najveći problem što im nedostaju ljudi i pre svega aktivisti. A zašto im nedostaju ljudi i aktivisti? A, na primjer, nije nedostajalo krajem 90-ih ili tokom u stvari celih 90-ih kada je veliki broj ljudi bio angažovan, to je zato što ljudi ne vide nadu. I ovde nema nade kod velikog broja ljudi koji su, znači, protivnici aktualnim vlastima. Da, što zameraju i opoziciji, ali ja verujem da to nije nepremostiva stvar, ali ne vide mogućnost da će nešto da se promeni. I, znaš, ideš iz godine u godinu, praktično svake godine smo imali nekakve izbore, gde unapred znaš da ćeš da izgubiš na njima.
I ne možeš da motivišeš ljude kada protiv nekoga ko ima 50% stoji neko ko ima 9% ili 12% ili najviše što u stvari Saša Janković uspeo dobije, to je 16, ako se ne varam, ili 17. Kako ti da motivišeš nekog prosečnog birača koji unapred zna pobednika na izborima? Tako da odsustvo nade je najveći problem i što je najgore, Vučić zato one redovne vanredne izbore o kojima sam ja pričao, on ih je namerno stavljao tako na svake 2 godine da dodatno i iscrpi aktiviste i da ubije svaku nadu ljudima koji postoje. Treća stvar, znači, ajde, jedno je novac, drugo su ljudi, mislim da su ljudi najvažniji i to je ključna stvar. Treće, opozicija ne može da pronađe prave teme, zato što je Vučić zauzeo dobar deo i onog, da kažem, političkog prostora, a i zauzeo je sve moguće teme koje postoje. I Vučićevi birači, na primjer, misle da je Vučić jedini garant Kosova, Vučićevi birači misle da je Vučić najveći protivnik protiv kriminala i korupcije, njegovi birači misle da on vodi najbolju ekonomsku politiku, šta vi možete, a uz to nemate pristup medijima. Ne možete ništa. I ja imam jednu teoriju, jesu sve ovo važne teme, ali kad će opozicija doći do nekakvog balansa moći, onog trenutka kad preuzme temu kriminala i korupcije. Kako SNS pobedio 2012. Ne ni zbog Kosova, ni zbog toga što je Toma Nikolić bio nekakav sjajan lider sa sjajnim govornim sposobnostima, već zato što su maksimalno eksploatisali temu korupcije, a kako je onda Vučić sa 24% skočio na 50% onog momenta kad je uhapsio Miroslava Miškovića. I 8 godina već oni uspeju, aj sad da oprostite, da jašu na toj temi, dominantno uz pomoć medija, jer ko gleda Pink i čita Informer, on će misliti da se SNS i dalje bori protiv toga i da u stvari ne samo da nije postao deo, nego da se trudi da iskoreni. Tako da dok ne dođu do te situacije da se tema prebaci na opoziciju, odnosno da to njima bude ključna stvar, teško će se išta promeniti, jer mi deluje da su ljudi ovde najosetljiviji na to. I to su 3 stvari i 4. stvar, ja mislim da im nedostaje nekakvo grupisanje. Jer ko šta god misli i o Savezu za Srbiju i o nekakvim drugim inicijativama, da bi se došlo do one nekakve nade, ja mislim da mora da se stvori neki politički akter koji će doći makar nekako do 20% za početak. I opet ću se vratiti na primjer Crne Gore. Godinama je opozicija u Crnoj Gori bila blizu da skine Mila na izborima, 1 poslanik, 2 poslanika, 4 poslanika, međutim nikad nije imala političkog aktera koji je bio iznad 20%. Prvi put kad se pojavio sada opozicioni akter koji u svim istraživanjima bio otprilike isto koliko i Milo, onda se probudila ona nada kod birača, vreme, evo prilike. Tako da, moj savjet njima svakako nekakvo grupisanje i u stvari šta je najveći problem, ima sad veze i sa temama i sa grupisanjem. Društvene podele koje postoje, takozvani društveni rascepi u Srbiji, mnogo više se reflektuju u odnosima opozicije, znači 2 dela opozicije su mnogo na različitim stranama nego što je opozicija generalno u odnosu na vlast. I ovde se, ne znam, oko Kosova, oko Evrope, oko nekakvog poreskog ili generalnog sistema privrede u Srbiji se više svađa opozicija međusobno nego opozicija u odnosu na vlast. Tako da, eto, to su nekakve smernice šta, kako ili gde ih vidim, ali nisu oni krivi za većinu ovih stvari. Da, moglo je i moralo je bolje, ali nekako moj kolega Dušan Milenković je u jednom tekstu napisao, mislim, kritikovati opoziciju je kao da gledaš kako 5 šutiraju pa dođeš i ti 6 i šutiraš ovog jednog koji je na zemlji. Ali svakako, da, taj jedan na zemlji je morao i mogao bolje, a valjda je nešto naučio iz ovih 8 godina. Hvala ti na tom. Izvini Milane, ja bih samo pre nego što mi postaviš pitanje, samo se nadovežem, ovo za Miškovića je apsolutno tačno, sve
ali baš sve brojke su pokazale da je u 2 meseca nakon hapšenja Miškovića Vučiću skočila popularnost, ne Vučiću, nego su građani imali mnogo veću veru u to da se država obračunava sa kriminalom i korupcijom. I znači to su brojke neverovatne, bukvalno je sa 23% skočilo na 46% posle 2 meseca samo od hapšenja, jer je njima to bila, oni su celu kampanju vodili tada na tome da će tajkuni biti uhapšeni, da će Mišković dati sve pare. Isto kao što je bio najavljivan i hapšenje najvećeg narkobosa kome niko ne sme ime da izgovori, Dragoslava Kosmajca, što se na kraju svelo da sam ja pratila godinu dana suđenje za to da li je čovek upisao parcelu na svoje ime ili ne i oštetio državu, pa onda dođe državni pravobranilac, a oni ga pitaju pa je li oštećeno, pa ne, znate, šteta je fiktivna, kad bi Kosmajac nekad prodao to, onda bi možda država bila oštećena, da bi čovek doneo plan eksproprijacije i rekao apsolutno nikada ovo nije ni bilo državno, kako je ovo prošlo optužnicu i kako je ovo sud potvrdio i mislim hiljadu stvari, a vidim da je Milica napisala i onda mu prodaju Sava centar, ne samo da mu prodaju Sava centar, nego tipa godinu dana, on je bio 1 godinu dana u pritvoru, je Mišković bio, nakon što je pušten ide neki rođendan i Siniša Mali sedi pored Miroslava Miškovića na proslavi i oni su best friends, ali to neće biti na Pinku, pa samim tim nije se ni desilo. Tako da, samo sam htela se nadovežem, izvinjavam se. To jeste bio njihov pogodak najveći. Cool. Super je poenta koji si napravila. Julija, izvini, vidio sam da si se javila za reč, ali samo da se nadovežem, pošto sam imala 2 pitanja. Imam i pitanje za tebe, Lela, Jelena. Reci mi, pominjala si tu neku medijsku pismenost i kako se u Srbiji ne radi na tome uopšte. I sada to me zanima ovako lično, mislim, ja nisam upućen u te primere, možda ti možeš da mi kažeš negde u zapadnoj Evropi, recimo, ili nekoj razvijenoj državi, kako se tačno to radi na medijskoj pismenosti? Kakve su to kampanje koje se dešavaju? To pretpostavljam finansira država, ali možeš samo da mi daš možda neki primer ako znaš? Pa mislim, prvo uvodi se... Izvini, zaboravio sam samo još jednu stvar, samo da te pitam i kako bi ti otprilike ocenila onda tu medijsku pismenost prosečnog građanina Srbije? To drugo, vidjet ću da li ću moći da odgovorim. Ovo prvo, mislim, to je deo školskih sistema. To je, s obzirom da internet, mislim, ja ga aktivno koristim 20 godina. Dakle, ja sam krenula u 1. razred 2000-te i tad smo tata i mama kupili kompjuter i neki nesrećni internet, koji je tada jedini bio moguć. Kao ljudi i dalje ne umeju ljudi i dalje šeruju stvari sa nekih tipa Newsneta samo stranog, kao Onion ili šta god, kao real things. Ljudi i dalje ne mogu da isfiltriraju, zato što, mislim, nije ih niko ni naučio od tolike količine sadržaja, ne postoji neko ko vas je naučio kako da filtrirate. Ono što mislim da bi trebalo svuda da u osnovnoj školi se jednostavno u mlađim razredima i starijim objašnjava deci da, ne znam, ukoliko informacija nema naveden izvor, vrlo verovatno se ne treba ni verovati. Mislim, kao osim u ekstremnim slučajevima kada je to neki opet tema, ne znam, pričali ste s nekim iz organizovanog kriminala, pa okej, nećete mu reći ime, ali i dalje se suzi na to odakle informacija dolazi. To ko i kako prenosi nečije reči, to su sve stvari koje mislim da bi apsolutno da je državi u interesu da, mislim, mi pričamo sad o medijskoj pismenosti, a zapravo korak unazad kod nas je, mislim, pismen je onaj ko svako ume da se potpiše i pročita ono što piše, a razumevanje samog sadržaja nije nešto što je preterano na ceni. Mislim, niti je školstvo tako i organizovano da kažem, sad ne znam, izašla sam iz škole pre nekog vremena, ali ne vidim, mislim, da se sad nešto promenilo i da se radi na tome. Ono što nama jeste bilo jako zanimljivo je da izašli smo u offline svet, pošto smo samo na internetu i prethodne 2 godine, ne računajući ovo, jer nije bilo, na sajmu knjiga smo imali svoj štand gde smo hteli baš da pričamo sa ljudima, da kao ostvarimo interakciju i ono što je bilo zanimljivo je da nam je mnogo profesorki srpskog jezika
došlo i tražilo metodologiju raskrikavanja kako bi svoj deci objasnilo čemu da veruju, a čemu ne, jer mnogo im je bilo jednostavno što je sve na jednom mestu, na kraju se to i pretvorilo u neki, mogu da pošaljem kasnije Milanu pa da vam prosledim, ne znam da li ću sad naći, grafik gde je kolega dizajner uz pomoć Vesne i Marije koje su u raskrikavanju napravili su bukvalno plakat kroz kokošku i jaje, sve moguće medijske manipulacije i oblici, da li je fake news ili je baš manipulacija ili je izvrtanje činjenica i ostalo, gde se vidi da ljudi na svom pojedinačnom nivou, dakle nasumični profesori, nam se javljaju, da kažem, iz cele zemlje da bi voljeli da preuzmu naš sadržaj i metodologiju, da time mogu da objasne svojim učenicima zapravo kako se manipuliše javnošću. Tako da ne postoji sistem, nismo još ni jednom, bila je neka ideja da se to nudi školama, potpuno, mislim, ono, kao besplatno, da se dolazi, da se tu priča sa decom o tome zašto i kako, mislim, deca su na internetu sada od početka, mislim, od uvek, od kada otvore oči, otprilike su na internetu i mislim da je to, ako ništa, ako ne može sistemski, onda ono što je Boban isto pominjao, gde su strani posmatrači, a gde smo i mi građani. Mislim, i mi smo ovo dozvolili, pa onda valjda i ti profesori osjećaju svoju odgovornost da se o tome govori. A kako bih ocenila medijsku pismenost, pa ne znam, ovde se ne čita dalje, mislim, retko gde se čita dalje od naslova, ali se uredno komentariše cela sadržina teksta koji niste ni videli. Mislim, meni je i juče bilo zanimljivo, Nedeljnik je objavio intervju sa Borisom Dežulovićem, koji je dao neki svoj komentar o Beogradu sa kojim ljudi mogu da se slažu ili ne mogu, ali je apsolutno izvučeno, njegova izjava je bila ovako fotografisano 4 rečenice, objavljeno na Twitter, onda se ceo, da kažem, pristojniti digao da objasni kako Beograd nije kasaba i kako je Beograd jedan divni grad, a nisu pročitali tekst i da su ga pročitali, videli bi apsolutni kontekst onoga što je Dežulović rekao. Može čovjek i dalje da se ne slaže sa tim, meni je to okej. To što se ja slažem je jedna stvar, ali ljudi, molim vas da prvo kao pročitate tekst da biste nešto komentarisali i tu se završava svaka priča o medijskoj pismenosti, mislim, kod nas i tom, ne znam, ljudi... Mene zapravo zanima šta znači sloboda medija kad se kaže nekome od ljudi koji ne rade u medijima, šta to znači, ako mogu ja da... Posle Julija ima pitanje, sorry. Hvala, Jelena, može posle toga ko bude hteo i mogao da odgovori na to pitanje. Odlično pitanje, sviđa mi se da vidimo šta ljudi misle. Ok, nešto, ajde prelazimo onda na Juliju. Julija, izvoli, šta bih htela da postaviš, kako pitanje? Mutirana si dalje, izvini, Ilija. Julija? Mutirana si i dalje. Mislila sam da je bilo dovoljno da pogledam, kao na telefonu, touch. Boban, imam pitanje za tebe, vezano za ekološku politiku. Ti si pisao jedan članak koji sam ja i citirala kada sam, dok sam studirala prošle godine, i vezan je za ekološke politike u političkim partijama, u programima političkih partija. I samo me zanima da li vidiš neku svetlu budućnost vezano za ekološku politiku i njen kontinuitet. I recimo, pošto se ja bavim društveno odgovornim poslovanjem, ta strategija nije revidirana od 2015. godine. Imala je rok od 2010. do 2015. i od tada više nije ni pominjana. Imamo strategiju održivog razvoja do 2030. A s druge strane nemamo nikakav plan za reciklažu, organizovan plan za otpadne vode u gradu Beogradu, bukvalno smo na ivici ekološke katastrofe. Da li vidiš nešto, nekakvu naznaku da će to imati neku zaokruženu priču u nekoj skorijoj budućnosti? Julija, ti si druga osoba koja me pita u vezi sa tim radom u poslednjih par dana. Mislim, moj dodir sa ekološkom politikom je bio tada 2013. na master studijama gde sam pisao jedan seminarski rad i tad sam završio.
potpuni sam duduk što se tiče ekološke politike i ti sad pričaš ovde o otpadnim vodama i slično, ja to znam na nivou, ajde mogu da pretpostavim šta su otpadne vode, tako da ne mogu baš da ti odgovorim i ovo je smisleno, ali imam jedan komentar laički, ali opet sa neke politikološke strane, a to je, ja mislim da mi nikad nećemo ući u Evropsku uniju isključivo zbog ekologije. Znači, jednog dana kad rešimo sve ove probleme, Srbija je toliko siromašna zemlja i ostaće siromašna, nažalost, još neko vreme, da mi nećemo nikad moći da ispunimo obaveze koje se tiču toga. I ono čuveno staro, resursi su ograničeni, a kada imate siromašno društvo, onda ne verujem da će iko ikada kada bude političar novac ulagati ozbiljnije u ekologiju. I nažalost siguran sam da nikad, na primer, zelena stranka koja god u Srbiji neće samostalno osvojiti vlast pa bi možda nešto i uradila, ali nikad neće biti političke volje da se ozbiljniji novac uloži u to, iako mora. Jer uvek će biti preče i plate i penzije i putevi i milion drugih stvari, jer političari, što bi se rekao, žele da budu reizabrani, a rešavanje otpadnih voda im baš neće obezbediti nekakav veliki broj birača. Ali to smo opet i mi krivi i tek ćemo biti krivi zbog toga kakvu ćemo zemlju ostaviti našoj deci, tako da nekako tužna i sumorna slika, makar iz moje perspektive ovako potpuno neupućenog čoveka u ekološke stvari. A što se tiče strategije, to su najbesmislenije stvari koje postoje u Srbiji. To jest, postoji jedna besmislenija, to su akcioni planovi za sprovođenje strategija i baš sam radio neko istraživanje, jeste 2020. jeste COVID godina, ali nama ističe 10 strategija ove godine, ni jedna nije ni u fazi, ili akcionih planova, ništa nije u fazi da se usvoji, naravno do kraja godine da bi sledeće moglo da se sprovodi i reći ću samo, na primjer, da je akcioni plan za nacionalnu strategiju za mlade od 18. do 20. usvojen krajem 2018. Mislim da to dovoljno govori, a da novi od 21. do 25. još nije u nikakvom procesu, znači ne postoji nikakav rad na tome da se usvoji novi, tako da to su dokumenti koji postoje, da bi se eventualno otvorilo neko poglavlje ili da se kaže da ima, da se tamo stavi ona kvačica i to je to. Tako da mrka kapa i nažalost tmuran period ispred nas. Izvini, ja bih samo da se nadovežem na to što si rekao, Bobane, slažem se delimično sa tobom, ali samo baš da ne završimo na toj turobnoj noti kako nikad ništa neće biti od ekološke Srbije. Slažem se sa tobom, na primjer, da nikada, da jako sada škakljivo to pitanje za aktualne vlasti prilikom donošenja tih određenih zakonodavnih okvira ekološku politiku, zato što su vrlo često one nepopularne, u smislu iako su korisne možda na duže staze za sve nas, glasači ih baš i ne vole na prvu loptu, ali se ne bih složio sa tobom da je sve totalno crno, zato što na osnovu možda samo trendova u regionu, recimo, sada imamo priliku da posmatramo Crnu Goru koja je uspela da svrgne, kako oni kažu, svog diktatora u poslednjih 30 godina i deo te opozicije, dobar deo i bitan deo je URA koja je deo zelene porodice takođe i mislim da je njima u čitavoj toj njihovoj kampanji dosta pomogla ta inkorporacija zelenih ideja u njihovu strategiju i takođe vidimo i taj primer u Hrvatskoj gde je u koaliciji koja je sada na vlasti, tu je Možemo, koja je isto deo zelene porodice, tako da nekako sam ja optimističan što se toga tiče u smislu da se nadam da će ljudi, građani sve više učiti o ekologiji, sve više shvatati važnost ekološke politike i da će samim time da se poveća malo pritisak na političare, pa će onda da dođe do nekih promjena. Sad ne znam, možda sam ja i suviše optimističan, ali to je ona neka motivacija koja me nekada vodi ka napred. Ja bih samo, izvinjam se, preko reda da dodam, da se nadovežem. Inače nisam
nisam uopšte optimista nikada, ali sada se negde slažem više sa Milanom u smislu da mislim da kao su ne za MHE pokazali svuda u regionu da ljudi negde duboko razumeju šta znači uništavanje okoline oko sebe, dok pola tih ljudi baca frižider u reku, verovatno. Ali to da se i u Bosni i u Srbiji se ozbiljna frka digla oko toga, što jeste ekološko pitanje i mislim da na tome treba, kao i ovo sad, kad se poslednji put pričalo o zagađenosti vazduha, nego do pre, ne znam, 1.5 dana smo saznali u kom užasu živimo zapravo. I kao negde me te dve stvari vuku da pomislim kao i, mislim, eto i da, i u Albaniji i u Crnoj Gori, tako je. I, mislim, najgluplji možda primer, ali zero waste za manje smeća, tako nešto se sad zove grupa, odavno postoji na Facebooku i kao stvarno je svakog dana sve više ljudi koji su u fazonu da tako žive. Sad naravno to se sve opet svodi na pojedinca, kada će rudnik u Boru, mislim, ili u Lazarevcu morati da poštuje sve to i kada će biti popularno da se oni kažnjavaju, eto, ali zato tu opet ostaju novinari i, mislim, sin se sada baš posvetio tim ekološkim temama, tako da jebi ga. Ok, važi, hvala Bobane, hvala Milane, hvala Jelena što se tako lepo nadovezala i nekako se upotpunili totalno. Moram samo da kažem, ja se malo više naginjem sad kao Jelena i Milane, ali jeste, generalno nije dobra slika, ali kao prosto zbog regiona ima nade. I da, imamo još jedno pitanje od Ive, tako da Ivo izvoli šta bih htjela da pitaš. Pa sad ja nemam pitanje, pošto znaju me, većina vas tu me zna, iz Zelene omladine ranije i sada iz Prava na vodu. I mislim da je ovo stvarno važna tema, možda nije baš, ja ću pokušati da je spojim sa medijima. Imali smo jedan panel na Mikseru koji se baš ticao medija i zelene politike, gde su dovedeni, da kažem, bardovi srpskog novinarstva sa ove neke nezavisne strane i iz Danasa, Nove S, sad ja ne ulazim sada u to, u kvalitet tog novinarstva, ali dakle to su neki poznati ljudi koji se bave generalno uredništvom, dakle ne samo pitanjima kako se razrađuju vesti i kako se pravi priča, nego zapravo biraju da li je nešto uopšte priča. I zaključak toga je bio, i tu je bila moja draga, da kažem, već i prijateljica, pošto zajedno smo tu oko MHE se pronašle, Dina iz CINS-a, i neki zaključak je bio onako malo, kako bih rekla, da nam zaista fali tog ekološkog populizma. I da mi svi koji se bavimo zaštitom životne sredine, koji se bavimo ljudskim pravima, dakle to je sve sada povezano, ja se bavim političkom ekologijom, pa je to sad jedna, da kažem, pionirska tema, ali zapravo je sve vreme tu i da mi ne znamo da formulišemo stvari koje su užasno važne na način da one publici budu važne, odnosno da budu zanimljive. I onda je tu Veselin Simonović, ja sad da ga citiram, on je rekao to je pitanje zdravlja. Dakle, to je sad, vi morate to da artikulišete na nivou toga da ćemo mi da se razbolimo, da će sad tu biti, dakle, u tom pravcu nekom više u stvari plašenja ljudi, pravljenja malo senzacije oko toga i čini mi se da se to već pokrenulo i slaže se s Jelenom da jeste, dakle ovo i sa Milom, dakle ovo jeste malo istorijski trenutak u Srbiji, nažalost on kasni nekih 30 godina, ali jeste istorijski trenutak zato što, evo sad ovako, možda ne treba sve da otkrivam, ali ja dosta volim da otkrivam stvari. Mi smo dobili kao Pravo na vodu RERI i tako dalje, neke druge organizacije, mnogo jako dobrih organizacija je dobilo poziv, na primjer, od političkih aktera da im pomognemo da artikulišu svoje zelene politike. Dakle, prosto različiti neki opozicioni, naravno, iz vlasti slabo nešto pozivaju. Kad pozivaju, onda vole da to bude javno, da se to vidi, da mi ne znam kako učestvujemo.
ali postoji očigledno baš zbog tih grassroots, zbog tih autentičnih, lokalnih nekih inicijativa za borbu, dakle stvorio se jedan ogroman socijalni kapital i jedna, da kažemo, taj street credit aktivista koji do sada nije bio u zaštiti životne sredine. Imali ste možda u nekim drugim poljima, ali sada se stvara u zaštiti životne sredine i naravno da političari žele da to nekako sebi privuku, odnosno što bi se dalje oslikavalo i u glasovima i u politikama i tako dalje. I ostaje sada otvoreno pitanje, to je novo polje borbe koje se otvara kod nas, koji su zeleni u Evropi i drugim zemljama imali već desetinama godina, to je šta će se zapravo desiti, odnosno kako ćemo mi pregovarati kao neko ko zna, recimo sad, ja ne znam sve, mada radimo istraživanje baš o otpadnim vodama, za grad Beograd. Dakle, kako sada se pozicionirati da oni stvarno usvoje te politike, da oni stvarno razumeju šta treba da se uradi, dakle, to ne bude slučaj greenwashinga, još jedan, nego da imamo tu mogućnost da sada konačno u Srbiji taj leverage, tu neku poziciju koja će tim političarima dati jedan zadatak. I sad, možda oni neće sutra doći na vlast, možda ne znam, možda neki neće nikad, za neke se iskreno i nadam da neće nikad, eto, ali prosto, dakle, vrlo je važno da se u tom smislu ohrabrimo, da im dajemo ideje, ali da im ne dajemo, dakle, da prosto pokušamo da to izađe do kraja, dakle, da oni stvarno usvoje te politike koje se tiču zaštite životne sredine i ono što je najvažnije, da više poglavlja o zaštiti životne sredine ne idu kao ukras na kraju programa, pa evo sad malo da dodamo, pa da, mi smo mislili nešto, vazduh je nešto zagađen, pa eto, ne znam, smanjit ćemo upotrebu automobila u našem štabu od naših kolega, mislim, dakle, da ne rade takve, dekorativne momente sa zaštitom životne sredine, nego da ideja održivosti se vidi kroz ceo program. Dakle, u svim segmentima mora da bude, ne možemo imati kontradiktorne, mislim, mi imamo danas kontradiktorne, čak i zakone i uredbe i sve ostalo, dakle, da makar te, da kažemo, nove snage, a neke uopšte i nisu nove, da te neke političke snage usvoje i to je jedan od 3 neke varijante koje su zeleni radili, dakle, ili formiramo svoju partiju, a tu se slažem, nažalost, slažem se sa Bobanom da jeste, to je jedan ozbiljan posao koji se neće desiti, ja mislim, evo, narednih par decenija, da imamo zelenu partiju koja je stvarno zelena partija i koja osvaja neke pozicije vlasti. Znači, to se neće desiti, a onaj drugi put koji su zeleni birali jeste to ozelenjavanje postojećih političkih aktera. Mi smo sada na tome i mislim, to nije poražavajuće, možda jeste ako smo želeli da imamo zelenu partiju, koje valja, ali je ipak jedan korak koji se do sada uopšte nije dešavao. Treći put je ovo već aktivizam građanski koji postoji i koji će se nastaviti prosto da buje. Ja bih voljela da više pričamo o tome, dakle, kako nekako da sačuvamo, dakle, te ideje koje imamo, da ih sačuvamo, da one budu ispoštovane i u tim eventualnim politikama koje bi novi politički akteri donosili. Ja malo odustajem od ove vlasti uopšte da će imati bilo kakav osvrt. Mislim, to se pokazuje prosto u svim mogućim reakcijama od onoga kada kažemo i bit će protest na kome dođe nekoliko hiljada ljudi ispred vlade i novinarka pita Vučića šta se tu, kao šta mislite o tome, a on kaže strašno sam se nasekirao. To je bilo onako baš jedna lepa reakcija. I ono što mi je jako zanimljivo, ima već nekoliko godina, izvinite, samo evo završavam, ima već nekoliko godina kako Utisak nedelje kao jedan, da kažemo, najvažniji, ovako najgledaniji, sad da ne ulazim u sadržaj, ali dakle najgledanije nešto što gleda neka, kako bih rekla, kritička publika koja pokušava da nađe sada tu neke aktere kojima bi možda i nekad dala glas. Ove nedelje baš gosti ljude iz sveta zaštite životne sredine, iako unazad 2 godine, ja sam čak radila neko za sebe onako malo kao istraživanje, bukvalno polovina emisije je bila u kojima su ili publika, dakle ili ovi koji se javljaju, ili sami utisci, ili
gosti su pominjali ljude koji se bave, dakle pominjali su ekološke probleme, stavljali su njih kao svoje utiske van liste i ljude oko MHE-a, vazduha, voda, dakle generalno to jeste bila tema, ali nekako uopšte do sada se nije našlo mesta u emisiji za to, odnosno, dakle, to je sutra uveče, jel, kad ide, mislim, ja sad gledam to uglavnom kasnije, dakle, će biti gosti koji se baš bave zaštitom životne sredine i ja ne znam šta će oni tačno pričati, ali eto, malo smo se pokrenuli, dakle, ima neke nade. Izvinite što sam bila duga, hvala na pažnji. Ništa, Ivo, hvala ti puno, baš si lepo nekako objasnila neke stvari i rekla neke stvari, tako da hvala ti puno na tome. Mislim da je bio odlično kako da završim, da kažem, celokupnu ovu sesiju. Tako da sada, evo, pri kraju malo smo odužili, ali mislim da je bilo vredno što smo odužili, zato što stvarno smo imali jako zanimljivu i bogatu diskusiju i predavanja, tako da još jednom hoću se zahvalim Bobanu i Jeleni što su došli, što su prisustvovali, što su nam malo objasnili te neke stvari. Hvala isto puno svima koji su nas pratili preko Facebook live-a. Naravno, ako eventualno želite nešto da prokomentarišete i tako dalje, uvek možete da ostavite komentar, pa ćemo vam se javiti. I to je to onda za ovu sesiju. Sad ćemo da napravimo malo dužu pauzu od nekih 20 minuta, gde eventualno možete nešto da pojedete ili tako nešto, pa ćemo se vratiti sa sledećom sesijom, gde ćemo pričati o zelenim idejama sa Jelenom i Peđom.